Ćao svima, ja sam Marija i dobrodošli u moj novi video. Pre nego što počnemo s ovim videom, prvo idu pozdravi i moram da se ubacim da kažem nešto. Prva stvar koju želim da kažem jeste da sam pozdrave izvlačila iz videa pre novogodišnjeg giveawaya zato što su mi iz nekog razloga ukinuti komentari na prošlom videu, nadam se da neće biti na ovom. Tako da eto, koliko želite pozdrav, napišite to dole u komentarima. Vraćam se i eto, sad se nadam da ću snimati redovnije. Ana i ja smo otvorili inače i TikTok, zovemo se Hodajući blamovi, pa eto, to možete sad da nas gledate i tamo i to bi u suštini bilo to, sad možete da nastavite da gledate ovaj video i nastavit ću vam se svidjeti. Ćao! Današnje pozdrave dobijaju. Mnogo vas volim i hvala vam što pratite moj kanal. I da, ovo je još jedan story time na mom kanalu i u mojim story time-ima obično potvrđujemo koliko sam ja smotana. To će da se dogodi u ovom story time-u, ukratko. Danas ću da vam pričam o tome kako sam se uspavala na ekskurziji. Ovo je jedna jako interesantna priča i nadam se da ćete da izvučete neku pouku iz nje. Nemojte da se uspavate na ekskurziji. Uglavnom, hajde da se vratimo u maj 2019. godine. Ja sam tada bila prva godina i išla sam na ekskurziju sa svojim prijateljima iz razreda u prvoj godini. I išli smo nešto po Srbiji, Subotica, Novi Sad i tako dalje. I uglavnom, ja sam bila, sedela sam u autobusu sa mojom drugaricom Janom i bila sam u sobi sa mojom drugaricom Janom. Ćao Jano! I Jana i ja smo shvatile da nas dve mnogo volimo da spavamo i da nijedna ne ume da se probudi na alarm. To je bilo jako interesantno. E sad, za početak mi smo mislili da ćemo imati trokrevetne sobe i onda je trebala još jedna naša drugarica da bude s nama i to bi bilo onako taman savršeno, neko bi mogao da nas budi, ali sobe su bile dvokrevetne i Jana i ja smo bile zajedno, tako da onako baš smo se pitali kako ćemo se probuditi ujutru. Međutim, nekim čudom Jana i ja smo uspjele ujutru da se probudimo na vrijeme. I stekla smo previše samopouzdanja za sljedeću ekskurziju. Sada idemo malo unapred i ulazimo u oktobar 2019. godine, znači druga godina srednje škole i išli smo u Sloveniju. I Ana i ja smo opet sedle zajedno u autobusu i opet smo bile zajedno u sobi. Sobe su opet bile dvokrevetne. Tako da eto, Ana i ja sa ovog puta uopšte nismo plašile kako ćemo da se probudimo, pošto je to u prvoj godini sve prošlo savršeno. I da, nismo bili u pravu. U Sloveniji smo bili 3 dana i 2 noćenja. I znači 2 dana za redom smo ja i ja trebali da se probudimo na vreme. I oni su nas svi kolektivno, ceo kolektiv s kojim smo išle, su mene i Janu izbaksuzirali. A malo smo i nas dve same sebe izbaksuzirale. Sad ćete da čujete kako. Znači to prvo veče. Trebalo je da budemo u 15 do 8 ispred autobusa, znači samo mi da se pojavimo, bez kofera, bez ičega, pošto smo se vraćali u isti kofer. Nauči da pričaš srpski jezik. Pošto smo se vraćali u isti hotel sljedećeg dana. Ja smo navijela alarm na 6:30, doručak je počinjao u 7:00 i nas dve se budimo, neko nam lupa na vrat. To stravično onako uplašeno, neko nam kuca na vrata, Jana otvara, ulazi naša druga drugarica, uspaničena, gde ste, šta se dešava, jeste budne, probudile ste se, dobro je, svi vas traže. Jana i ja se pogledamo, ja pogledam na sat, 10 do 7, znači nas dve ne kasnimo apsolutno nigde. Mi kao, ali doručak počinje za 10 minuta, mi ne kasnimo, sve je u redu. I ona je u fazonu, aha, okej, i sad ona izađe i Jana i ja se onako naš začudio. Nekako smo, ne znam, bilo nam čudno šta se sad dešava. I siđemo nas dve na doručak, prve na doručku, razredna dolazi i pita nas, pa gde ste vi? I kao, pa evo nas na doručku, u suštini prve smo ovde sišle, šta nije u redu? I mi se tu malo zbunimo kao šta se desilo i pita mene razredna, kako je moguće da vas nije probudio alarm sa telefona sa recepcije? Ja se stvarno zapitam, znate mi li, kako je moguće da nas to nije probudilo? Kažem ja njima, Jana i ja u spavalice, ne možemo, mi to ne čujemo. Nema teorije da mi to čujemo. Mi se uspavala, ništa. I sad oni nas tu izbaksuzirali, kako smo mi kasnile, a nas da jadno uopšte nismo ni kasnile. Mi smo na vreme sve odradile i na doručak si išle i sve smo bile spremne na vreme. I dolazi sljedeće veče. Sljedeće veče je bila i diskoteka i onako
svi smo bili baš umorni i naravno ostali smo po sobama do rano ujutru. Ja sam legla u 3, je došla posle mene u sobu. E sad, ono što sam zaboravila da vam kažem za prvo večer jeste da smo Jana i ja obe navila alarm na 6:30. I ja, pošto ne mogu da se probudim, ja sam moj alarm stavila na najglasnije. Moj alarm je, pesma koja je zvonila sa mog alarma je bila Our Last Summer od grupe Up. To je mirna pesma, u suštini jako lepa pesma, ali s obzirom da je bila pojačana na najjače, Jana se probudila, Jana se istraumirala i kaže da je zvučalo kao da je Treći svetski rat, a ne alarm. I ona je prekinula taj alarm, probudila mene i baš onako bilo stresno buđenje. I tako sledeće večer meni se spavalo pre nego što se Jani spavalo. Ja rekao, ja idem u sobu, ti dođi kad god hoćeš. I nas 10 dogovorimo, ajde da navijamo alarm na 6:15. Ja ulazim u sobu, sreća moja, pakujem kofer. Znači, vi ne shvatate, ako ste na ekskurziji i ako treba da se pojavite sledeći dan ispred autobusa s koferima, spakujte kofere noć pre. Da se stalno budite na vreme, može nešto da se desi slučajno i da se uspavate. Spakujte kofere večer pre i život će vam biti lakši. I ja sam spakovala svoj kofer večer pre i sad ja se tu spremam za krevet, sve super, navijem ja alarm na 6:15, ponovo ga stavljam na najjače i ležem da spavam. Ulazi Jana, mislim, ja sad to je ona meni pričala, ja sad ja sam spavala. A inače Jana je sve vrijeme tiho nekako prolazila, što god da se desi da joj padne kofer, da se nešto desi, ona se uplaši da ću ja da se probudim. Ali ljudi moji, mene topovi ne bi probudili, znači ja kad spavam, ja toliko čvrst san imam, mene ništa na svetu ovo ne može da probudi. Znači nemate pojma koliko je teško mene probuditi, to je stvarno onako. Morate biti talentovani za tako nešto. Tako da eto, Jana se tu džabe traumirala da će da me probudi, što god da je uradila, ja se probudila ne bih. I ona treba da navije sad svoj alarm i šta da radi. Razmisli ona, rekao, ovaj Marijin alarm je preglasan. Ja sam se istraumirala večer prije, ja neću sad naviti svoj alarm, ja ću se sigurno probuditi na Mariji. Dobar vic. Uglavnom, sledeće jutro zvoni alarm u 6:15, ja se probudim, čudo znam, i dođem do alarma, uzmem telefon i kao super, probudila sam se na vreme, mogu da odspam još malo, doručak je tek u 7. I da, taj dan smo trebali da budemo sa koferima ispred autobusa u 8:15. To je jako bitna informacija, znači s koferima ispred autobusa u 8:15. Ja se budim i umjesto da odložim alarm da zvoni za 10 minuta ponovo, ja sam ga slučajno prekinula. Ugasila, kako god hoćete. Svetlost u tami jeste što sam ja dan pre, kad sam navijala alarm, ostavila upaljen ton za slučaj da se uspavamo, pošto nisam želela da nas opet napadnu kao prethodni dan. Ja sam ostavila upaljen ton da neko može da nas pozove. Ja inače to nikad ne radim, ja uvek kad ležem da spavam gasim svoj ton i niko ne može nikada me dobije. To je loše, nemojte to da radite. I da. Ja sam svoj alarm ugasila, ja sam nastavila da spavam i zvoni moj telefon, neko me zove. I na taj prvi poziv ja nisam ga prosto registrovala. Bukvalno probudila sam se kad je neko taj koji me zvao prekinuo. Zove mene druga drugarica i ja se javljam na taj i ona kaže, gde ste? Kažem, evo nas. Ona, pa jeste budne? Jesmo bre budne, a ja ležem u krevetu, pričam s njom, govorim i kako sam budna, zato što realno jesam, Jana pored mene spava. I kao, ma da, mi smo budne, nemojte vi da se brinete, ništa, kao, pa dobro, požurite. Tu smo mi, evo, idemo, pogledam na alarm, 15 do 7, rekao, brate, ovi nas opet izbaksuziraše, šta je sad problem, razumeš, na vreme smo ponovo budne. Ja budim Janu, rekao, Jano, molim, ona spava i dalje, rekao, o, evo, opet nas bude u 15 do 7, užas. Ja ustajem iz kreveta, Jana uzima telefon, pogleda na sat, kaže, Marija, 15 do 8 je. Mi imamo 30 minuta da završimo pakovanje kofera, obučemo se, doručkujemo, doručak počeo pre 45 minuta, spustimo kofere i nacrtamo se ispred autobusa u 8:15. Kreće panika, kreće stres, znači užas. Ja sam počela užasno da paničim,
Mnogo sam se unervozila, nije mi bilo dobro. Rekao, ne, ne, moramo da jedemo, ne, ne možemo bez doručka. I meni je bilo bitno da ja jedem, razumete? Ja inače ne volim da jedem, ali taj dan mi je bilo bitno da ja doručkujem, pošto onako, ko zna koliko bismo se vozili i sve, ja moram da doručkujem. I ništa, mi tu trčimo, oblačimo se, nikada se u svom životu brže nisam spremila. Bila sam spremna, znači ustale smo u 7.45, u 7.50 sam ja bila potpuno obučena. I Ana je otišla do sobe naših drugarica i ja ostajem tu sama, pakujem svoj kofer do kraja. Iako sam ga spakovala večer pre, što je bio veliki plus, imala sam mnogo manje da pakujem, morala sam spakovati četkice za zube i to sve ono što vam je ostalo, što niste spakovali, što prosto nisam mogla da spakujem. Ja se tu pakujem, ulazim u razrednu sobu, ja sad pitam kako ona ušla, otkud nije ključ. I ona kao, pa jeste normalni? Ja kao, ne. I da, ona je uglavnom tu vidjela da sam ja već obučena, da se pakujem, da završavam pakovanje, bilo je okej. Nismo bile jedine koje su se uspavale, hvala Bogu. Onako, lepo je kada znate da se neko saosjeća sa vama i da je neko ista budala kao vi i da je uspeo da se uspava. I tako sam ja počela da paničim. Jana je u svojoj glavi pomislila, pa dobro, Marija već paniči, da ona ne paniči, vjerovatno bih ja, ajde kad ona paniči, ja da smislim nešto pametno. I verujte mi, nemojte da paničite kao ja, molim vas, nije dobro. Ja ne znam kako smo Jana i ja sve ponele. Mi smo se na takvu brzinu spakovali, u takvoj smo se brzini pakovali i žurbi. Sve smo uspjeli da spakujemo, nama ništa u Sloveniji nije ostalo, što je jako bitno. Jana je smislila fenomenalan plan, a to jeste da spakujemo skroz sve kofere, da ih snesemo dole u hodnik, odmah, i da onda odemo da doručkujemo, da ostavimo kofer u hodniku. I mi smo to i uradili, otišli smo da doručkujemo negde oko 7.05 i doručkovali smo oko nekih 5 minuta, do nekih, ne, 7 minuta, realno 7 minuta, do 7.12, 13. Vidite kako ja sve u minut znam šta se dešavalo, to su bili jako stresni minuti mog života. I mi sa tog doručka trčimo, uzimamo opet kofere, mi smo sve stigle da uradimo, znači, evo, ne znam, treba nam uručiti Nobela, iskreno. I ja dolazim do razredne, sad meni je bilo neprijatno, zato što znate li vi koliko ljudi bilo uključeno u moje Janino buđenje, onako kao baš puno. Meni je stvarno bilo neprijatno i osjećala sam se pomalo retardirano. I ja dolazim kod moje razredne kao, joj, molim vas, izvinite, stvarno onako, ne znam šta da kažem. I ona kaže, ma nema veze, kao sve okej, nego, kako se opet niste probudile na taj alarm sa recepcije? Ja rekao, pa stvarno, evo, ne znam šta da vam kažem. I sedemo Jana i ja u autobus, sve super, i pitam ja Janu, čoveče, Janu, stvarno, kako se ti ja nismo probudila na taj alarm sa recepcije, kao šta se desilo? Kaže, to je telefon što je bio pored naše kreveta, je rekao, da. A, pa ja sam njega isključila da bih stavila telefon da se puni. Tako da, ljudi moji, nismo čula alarm zato što telefon nije ni bio u struju uključen. Bitno je da se jedan telefon napunio, zato što realno, mnogo je bitnije da imate telefon kad ste u Sloveniji i niste u svojoj zemlji, sve mnogo je bitnije da imate telefon napunjen ceo dan nego da se probudite na alarm sa recepcije. Probudite se na svoj alarm. Budite pametniji od mene i Jane. Tako da, eto, za neku narednu ekskurziju, ja se nadam da će sobe biti trokrevetne ili četvorokrevetne i da ćemo Jane i ja biti sa još nekim u sobi i da se nećemo uspavati. I to je to. Pouka iz ovog videa. Ako ste sa nekim u sobi, svi kolektivno navijte alarm. Nemojte da se uspavate na ekskurziji i to je u suštini to. Ja se nadam da se vama ovaj video svideo. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal i komentarišite. Ukoliko želite pozdrav u sljedećem videu, napišite to dole u komentarima. Nemojte da se uspavate kao Jana i ja na ekskurziji i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!